Uvod. I da vas predstavim. Ovo je Sara. Kao? Ovo je Sara. Ovo je Stipe iza mene. I ja sam Gabriel. I ovo će biti vas prvi video. Mi ćemo tu govoriti što ćemo snimati. I snimat ću na primjer neke challenge možda. Mogu neke igre. Ja već imam jedan challenge. Dobro, i treći, i mogli bi snimati ono što nam vi predložite do komentara. I eto ga ljudi, ako vam se svidio ovaj video, ovo je bio kratko proste, ali... To je samo za upoznavanje. I pozdrav ljudi. I pozdrav! Daj glas! I pozdrav ljudi!